Počinje nova školska godina u Savremenoj gimnaziji. Savremena gimnazija je danas dočekala novu generaciju prvaka 2023-2024. godine. Pored toga, nama će danas da se pridruže u prvom danu i učenici 2., 3. i 4. razreda. Poželili smo dobrodošlicu još jednoj generaciji savremenih prvaka. Ja sam dobila odeljenje prvo 4 i jako sam uzbuđena. Svi delujemo entuzijastično, spremni smo za rad, za nova znanja i saznanja koje ćemo sticati ovih narednih godinu dana. Mislim da smo ih dočekali spremni. I ono što sam im ja danas rekla, a gledala sam da svakoga od njih pozdravim i da im se posebno obratim, to je da ono što mislim da je najvažnije u ovoj školskoj godini jeste da asocijacija na školu bude nešto lepo i da se oni u školi osjećaju srećno. Mislim da će kroz tu sreću zapravo i akademski da napreduju, a bit će i njihovo ponašanje onakvo kakvo treba i kako se očekuje. Utisak je dosta drugačiji, kao da nisam u školi, kao da sam otprilike došao na neko druženje, na nešto sa drugarima, prijatno vreme. Mnogo je drugačije nego mislim u drugim školama, prvo zato što izgleda sve mnogo modernije, izgleda mnogo zanimljivije nego u drugim školama. Pristup đacima je lakši, komunikacija je određena na visoko kvalitetnom nivou. Moje odeljenje prvo 1, čini mi se da će to biti jako složeno odeljenje. Sad mi se čini da je jako pozitivna energija, da su svi onako spremni i raspoloženi za nov početak i jako lepim momentima se nadam. Prvi dan u Savremenoj gimnaziji je super, iskreno sam zadovoljna i sva moja očekivanja su ispunjena za sad. Nastavnici, koliko sam ih upoznala za sad, svi su skoro super, opušteni. Nekako su mi dali osjećaj da mogu da im se poverim ako mi treba pomoć oko nečega ili da znam da imam kome da se obratim. Izuzetno ljubazni i dobri i vidi se da hoće da rade i da vole da rade s decom i da pomognu deci da budu bolja u svom životu. Vrlo smo svi uzbuđeni, radujemo se, đaci su sjajni. Deluje kao da su se već uklopili u našu školu. I mislim da smo sada na pragu jednog novog iskustva, jedne nove, da kažemo, turneje, jednog novog putovanja u Savremenoj gimnaziji i mislim da ćemo to da uradimo onako kako valja.